Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo dalje. Gospodine Vukiliću, dobro jutro. Dobro jutro. Gospodin Dejan Vukilić, glavni odgovorni urednik Srpskog portala. Dobrodošli. Bolje vas našao. E sad, govorili smo u prethodnom satu o svim ovim zastrašujućim naslovima, međutim, uglavnom se i ono što se nalazi na drugoj ili trećoj strani, a kada se tiče unutrašnje politike, takođe treba pomenuti. Prilično sam ovako kao sa profesionalne strane bila šokirana činjenicom kada sam jutro na radiju čula, ne znam kako mi je ta vest juče promakla, da je neko iz naše zemlje pisao pismo Josefu Borelju i tražio uvođenje sankcija predsedniku Republike. Sad, ne znam da li postoji suvislo objašnjenje za tako nešto, ali zanima me motiv i zanima me taj poriv da učinite po svaku cenu nešto što neće ići na štetu samo predsjedniku, hoće svakako, ali i vama kao građaninu te zemlje, i meni kao građanki te zemlje, i vama, gospodine Vukiliću, kao građanu ove zemlje. Apsolutno, znači to je, ja sam inače juče napisao jedan tekst o tome. To je događaj bez presedana. Ja se zaista ne sjećam da je to kod nas, nije sigurno, ne mogu da se setim da sam registrovao bilo gde u svetu, da jedna politička struktura, organizacija, koalicija, kako god, iz neke zemlje, bukvalno potkazuje državno rukovodstvo svoje zemlje, znači rukovodstvo koje je legalno i legitimno izabrano, čoveka, predsednika Aleksandra Vučića, koji je dobio 2,3 miliona glasova, da bukvalno ga potkazuje nekoj drugoj stranoj sili, tražeći da njemu budu uvedene sankcije. To je zaista jedan događaj bez presedana. Ja stvarno ne volim da koristim te teške izraze, ali ako bismo sedeli, da kažem, negde ispred neke zadruge ili kafane, ja verujem da bi veliki broj ljudi to okarakterisao rečju izdaja. Šta je motiv toga? Motiv toga je dolazak na vlast. Već 11, sad će i 12 godina, ta politička grupa ne uspeva ne da dođe na vlast, nego da priđe blizu vlasti. E sad, ako traže razloge zašto je to tako, evo im jedan razlog juče. Oni su ovim potezom građanima Srbije dali vrlo jak razlog da ih ponovo ostave bez vlasti i na sledećem izboru. Ja bih ovde samo napravio jednu paralelu, pošto sad ovih dana svi pričamo o Izraelu, o ovome što se dešava o terorističkom napadu Hamasa, o ovome što se dešava u Gazi. Tu ima jedna vrlo zanimljiva stvar, a to je ponašanje izraelske opozicije, koja je inače vrlo žustra i vrlo kritična prema vlasti, posebno prema Bibiju Netanjahuju. Kada se desilo ovo 7. oktobra, ovaj teroristički pohod Hamasa, vi ste mogli u izraelskim medijima da čujete dosta analitičara koji su kritikovali vlasti Izraela zbog očigledno loše reakcije Mosada i bezbednostnih službi. Razni analitičari, novinari su to radili, ali ko to nije radio? To nije radila opozicija. Kod njih je to tradicionalno, kada su tako neka teška vremena, kada je država na udaru, kada je narod na udaru, opozicija ćuti. Opozicija ne kritikuje vlast, traži način kako da pomogne. Svi su oni, njihovi lideri, članovi, sada mobilisani, odazivaju se mobilizaciji, prijavljuju se sami. Njihova država i zemlja su u ratu. Napadnuti su. Kada to prođe, kada oni završe taj posao, kada su obračunali sa Hamasom, onda će doći na dnevni red kako je došlo do toga, da li je neko iz vlasti počinio greške, onda će oni da vode svoju političku kampanju. Naša opozicija uopšte ne bira momente. Ne da ne bira momente, nego priželjkuje takve situacije. Vi ste videli, znači, nama kada se desila Banjska, od tog momenta, od 24. septembra,
sve do danas, zaključno sa ovim jučerašnjim danom, odnosno preključe kad su oni poslali to pismo, to je nekakav ono vrhunac, krešendo te njihove politike. Oni su od 24. septembra u svojim javnim nastupima zastupali stavove za koje vi niste, ja sam to juče u tekstu napisao, vi da ne znate ko je to izjavio, ko je ovo pismo napisao, vi biste prvo pomislili da je to Aljbin Kurti ili onaj Svečlja ili Vjosa Osmanija. Onda vidite da su to potpisali neki Srbi, neki lideri neke srpske opozicije. Oni su takve izjave i nastupe davali od samog početka, od 24. septembra. I tu je agenda jasna. Vučić je kriv, Srbija je kriva, oni su to u ovom pismu preključe sasvim otvoreno rekli, da, uvedite nam sankcije, dovedite nas na vlast, mi smo kooperativni, mi možemo da razgovaramo sa svima i tako dalje. Sa jedne strane, o tome nisam čula mnogo reči na onome što su mnogi doskoro nazivali opozicioni mediji. Međutim, možda smo se u tom smislu prevarili. Mnogi veruju da u Srbiji ne postoje stranke koje kontrolišu medije, već isključivo postoje mediji koji kontrolišu iste te stranke, koji im daju politički program, koji im daju prostor, koji im daju možda upute, koji im daju možda teze, puškice i pripremaju ih za sve ono što govore. To je moja teorija. Znači, ja verujem da je lider opozicije u Srbiji Dragan Šolak i da on kreira i opoziciono javno mnjenje i kreira i situaciju i strukturu političkih stranaka kada govorimo o opoziciji. Kada oni, ti mediji, odluče da neka stranka nije na liniji koju treba da zastupa, oni prosto nestanu sa tog medija. Narodna stranka je, verujem, poslednja koja je na taj način pocepana. Vi sada gotovo da ne možete da vidite ljude iz Narodne stranke koji su konstantno visili na tim medijima, gotovo da ne možete da ih vidite. Onog jednog je bukvalno Dragan Šolak zabranio, taj ne sme da se pojavi ni ti ko sme da ga zove, zato što se oni sukobili oko nekog, ne znam, golf saveza tamo i tako da je. Razumete? Znači, to je, vi kad gledate ove proteste koji su sad umrli, tako da se tako izrazim, vi vidite novinare te televizije da oni nisu izveštači sa tog protesta. Oni predvode taj protest, oni idu na čelu kolone, oni usmeravaju kolonu, ono kad krenu, ne znam, na Pink, oni kažu ne, produžite, evo tu, na prvom semaforu desno i stižete gore. Znači, oni pozivaju jednu političku stranku da ide ispred kuće njihovih kolega, da vrši politički pritisak. Znači, to nije... A onda se deklarativno samo kažu, a, mi smo profesionalni nezavisni mediji, to ima svi da verujete u to. To nikakve veze sa mozgom nema. Znači, oni nisu nikakvi mediji, oni su prosto jedno propagandno sredstvo koje je, da kažem, avanzovalo u bukvalno politički pokret, čije stranke su samo jedan deo i ekspoziture. Da, ali evo vidimo u danasu slika protesta Srbije protiv nasilja, međutim ovo je slika možda nekog prvog ili drugog protesta Srbije protiv nasilja. Nisam sigurna da u pravovremeno... Pa videli su građani kako izgledaju te slike. Da, mislim, to se održava u centru grada, nema prosto ni laži, nema ni prevare. Pa to ima sad neka desetina ljudi na onom ostrvcu, ja mislim da oni više nemaju dovoljno ljudi ni da zaustave saobraćaj u jednosmernoj ulici. Mislim, tako da... To je nešto čemu ja stvarno više i ne razmišljam, niti to gledam, niti pratim. Kažem, to su za mene... To je za mene jedna ekipa kao oni ljudi što na zapadu što ih gledamo što se vezuju za drveće i zavare se za asfalt i tako dalje. Mislim, na neki način fanatici. Svačega smo se nagledali. Zanimljivo za videti, onako kao... Fenomen u društvu, svakako. S obzirom na to da nakon dešavanja na Kosovu i oko Kosova, sasvim je očekivano da će se pojaviti mnogi zvaničnici ili preko okeanske, ali i sa područja Evrope. S tim u vezi, diplomatski specijalci nam donose novi paket pritisaka. Šta se krije iza važnog sastanka 21. oktobra? Predsjednik je najavio da će ići na vanrednu sednicu Saveta bezbednosti također krajem oktobra, čini mi se 23. U svakom slučaju, ovo je bilo očekivano.
očekivano. Poslednji put je ovaj Dream Team u poseti bio 20. januara i predsjednik je rekao da će ovde biti govora i o primjeni Briselskog sporazuma, odnosno njegovog možda dogovora, s obzirom na to da u Ohridu ništa nije dogovoreno. Predsjednik je rekao da tu postoje neke tačke s kojima se Srbija slaže, ali postoje i one s kojima se Srbija ne slaže. Više puta smo govorili da su to naše crvene linije i na to su oni očigledno rekli u redu. Nije bilo insistiranje na tom sporazumu, nije bilo drugih vidova pritisaka. Da li je ovo pismo u vezi sankcija možda opcija da ipak sa tim pismom se i dočeka ova velika petorka? Sa druge strane, nakon svega u Granadi što se dogodilo i nakon mnogobrojnih razgovora i nakon svojevrsnog uspeha da se smiri tenzija i da se zaista objasni našim prijateljima zapadnim o čemu se radi, stiže i James O'Brien. Mnogi kažu da preuzme kontrolu nad Aljbinom Kurtijem. Ima li on tu snagu? Ako iko ima bilo kakvu snagu i diplomatsko iskustvo, to je svakako James O'Brien. Verovatno najozbiljniji i najkonkretniji i najbrutalniji, ako to kažem, gledamo sa naše tačke gledišta, američki diplomat. Pitali ste da li ovo pismo ima veze sa tim. Ja verujem da i tekako ima. Tajming tog pisma je vrlo zanimljivo. Ono je upućeno dan nakon što je Aljbin Kurti ponovo napao Srbiju i Vučića u Liverpoolu u Velikoj Britaniji, optužio ga da je on balkanski Putin i tako dalje. Dan kasnije imamo to pismo. Tu je jedna vrlo važna stvar koju, mislim, građani Srbije moraju, ja bih volio da oni zaista pročitaju to pismo. Gde čak i terminološki u tom pismu, znači to... Gde mogu da nađem? Evo ja ću da pročitati. Bukvalno... A mislim da ga je Nova S pustila ili tako nešto. U tom pismu bukvalno... Zašto kažem i napisao sam tamo da bi čovjek pomislio da ga je pisao Aljbin Kurti. Znači, čak i terminološki u tom pismu nigde ne piše Kosovo i Metohije kada se govori o Kosovo i Metohiji. Ne koristi se zvaničan naziv naše južne srpske pokrajine, nego naziv koji koristi Kurti, lažna država Kosova. Znači, bez Metohije. Oni su izbacili Metohiju iz tog pisma. I vrlo zanimljiv moment u tom pismu, znači čak ni, da kažem, kurtoazno ono i reda radi, nigde se ne spominje da bi Aljbin Kurti trebalo da trpi nekakve posljedice. Oni ne traže sankcije za Aljbina Kurtija i za njegov režim koji već dve godine od kad je on došao na vlast teroriše Srbe. Bukvalno teror nad Srbima koji se i juče nastavio, koji svakog dana se dešava tamo. Ne. Ni na jednom mestu oni ne traže bilo kakve, ne traže prekor, ukor za Aljbina Kurtija. Kamo li sankcije? Ne, oni traže sankcije za Vučića, za državno rukovodstvo i za njegove političke saradnike, kako kažu. Pa njegovi politički saradnici su najmanje 2,3 miliona građana Srbije koji su glasali za njega. Da li za njih tražite sankcije? Či tražite sankcije za Srbe, Srbiju, za srpsku stranu? Ne tražite sankcije za Aljbina Kurtija, za režim koji teroriše Srbe, evo vaše sunarodnike na Kosovu i Metohiji. Strašno, strašno jedno pismo. Da li ono ima veze sa tim najavljenim dolaskom tih diplomatskih specijalaca? Apsolutno. Hoćete da pročitam ili će ovo dugo trajati? Znači, tu ima zanimljivih detalja negde, oni pred kraj se nude, onako, ja moram da kažem, podanički se nude. Nemojte vi sa Vučićem da pregovarate, pomozite nama da dođemo na vlast, mi smo bogougodni, s nama može da se pregovara, s nama možete sve. Dobro, aha, evo ima i potpisa. Ima, evo, s poštovanjem. Demokratska stranka Zoran Lutovac, Narodni pokret Srbije Miroslav Aleksić, Pokret slobodnih građana Pavle Grbović, Srbija Centra, Srce, Zdravko Ponoš, Stranka slobode i pravde, Dragan Đilas zajedno, Nebojša Zelenović i Zeleno Levi front, Ne davimo Beograd, Radomir Lazović. Vrlo zanimljivo. Samo moram. U njemu piše, vaša ekscelencija, događaj u selu Banjska na severu Kosova duboko su uznemirili građane Srbije sa potencijalno i širim posljedicama. Bezbednostna situacija se ozbiljno pogoršala. Nema sumnje da je potrebno konstruktivno angažovanje međunarodne zajednice na Kosovu, uključujući i posredovanje Evropske unije, čije napore pozdravljamo, ali koji se do sada nisu pokazali dovoljnim. U redu. U redu. Idemo dalje. Ajmo dalje. Aleksandar Vučić i njegova vlada snose značajan deo političke i druge odgovornosti za dešavanje u Banjskoj.
osuđujući svaki pokušaj. To je narativ albanski. Znači, oni indirektno, prethodnim izjavama su direktno optuživali Vučića da je, ne znam, naoružao ove ljude koji su pružili otpor. Da je to krio od očiju javnosti, da je bio podrška. Marinika Tepić je održala konferenciju za novinare, to su svi albanski mediji slavodobitno preneli, gde ona tvrdi da nije moguće da su Milan Radojičić i ovi ljudi to oružje nabavili, a da im ga nije dala država Srbije. Znači, Marinika Tepić kaže, Vučić je umešan, verujte vi meni, znam ja. Ja znam, on je umešan. Ona je sad rekla, kažu vojni stručnjaci. Dobro, okej. Poziva se na neimenovane vojne stručnjaci, a strašno mi se. Osuđujući svaki pokušaj da se nasiljem reše politički problemi, ukazujemo i na veliki broj nasilnih i neopravdanih akcija protiv srpskog stanovništva na severu Kosova, koje je preduzela vlada Aljbina Kurtija. Naprimer, nasilno nametanje gradonačelnika nakon izbora na kojima je učestvovalo manje od 3% stanovništva, brutalnog ponašanja policije, upućivanje specijalnih jedinica na sever, neosnovanih hapšenja, nezakonite zabrane uvoza roba iz Srbije, neodgovarajućeg odgovora na nasilje nad građanima Srbije, posebno porodice. A vidite, znači, oni su u vreme kad su ti izbori održani i kad su Srbi bojkotovali te izbore, oni su napali Vučića, okrivili njega zašto Srbi bojkotuju i tvrdili da Srbi treba da izađu na te izbore. A sad u tom pismu se opet, da kažem, onako kurtoazno, čisto eto, da ne bude samo da, ajde da negde ono spomenu Aljbina Kurtija, da ne bi bilo mnogo sumnjivo. Sad to nisu bili legitimni izbori. Mislim, srpsko stanovništvo na Kosovu našlo se između s jedne strane kriminalizovane i autoritarne srpske liste i sistematskog ugnjetavanja Aljbina Kurtija, s druge strane, šta više. Ali ovo je onda ovdje posle dobro. Da, ali ovo prva strana je, znači, oni kriminalizuju Srbe. Oni u tom pismu, između ostalog, opravdavaju svako nasilje Aljbina Kurtija nad Srbima, zato što Srbe koji pružaju otpor teroru Aljbina Kurtija označavaju kao kriminalca. I to je taj narativ koji je apsolutno ide na ruku Aljbinu Kurtiju, da vi imate pojedine krugove i u Srbiji koje tvrde da su Srbi na severu Kosova i Metohije kriminalci, da su svi kriminalci i da svaka njegova akcija potpuno legitimna. Ali evo, doći ćete kasnije do... Evo, upravo sam stigla dotle. S druge strane, očigledna je politička, ali i lična odgovornost Aleksandra Vučića za današnju situaciju. Stoga njemu i njegovim najbližim političkim saveznicima treba izreći svaku moguću meru. Već duže vreme ističemo da gospodin Vučić ne treba da generiše međunarodnu podršku kao isključivi sagovornik, između ostalog zbog gušenja demokratije, ljudskih prava, izbornih uslova, medijskih zloupotreba u Srbiji. Gospodin Vučić je deo problema, a ne rešenje za današnju degradaciju celokupne situacije kako u Srbiji, tako i šire. Demokratska vlada u Srbiji je preduslov za traženje dugoročnih rešenja za složene probleme kako na Kosovu, tako i za širu stabilnost i mir u regionu Zapadnog Balkana. Mi želimo da Srbiju pretvorimo u partnera, a ne u diverzanta stabilnosti. Tako je. Znači, oni se nude stranoj sili. E, vi razumete šta se ovdje desilo? Znači, vi imate jednu političku grupaciju koja traži da se političkom rukovodstvu te zemlje, lideru te zemlje, njegovim političkim saradnicima, što ja kažem, je najmanje 2,3 miliona ljudi koji su izašli i glasali za njega. Da ne govorimo o široj podršci, ima ljudi koji podržavaju Aleksandra Vučića, ali nisu izašli da glasaju za njega. Znači, vi praktično Srbiji tražite da oni uvedu sankcije Srbiji, da ne uvedu Aljbinu Kurtiju, kako bi to bilo sredstvo pritiska na Vučića, kako bi oni došli na vlast. I nude sebe, evo, mi ćemo, dajte nama, instalirajte nas na vlast, a mi ćemo uraditi sve što treba. E pa to se ne radi tako. To je ono što je važilo možda do 2012. godine. Od 2012. godine vlast u Srbiji se ne instalira. Vlast u Srbiji se osvaja rezultatima i njihovom verifikacijom od strane građana na izborima. Zanimljivo je da su, jel ste pronašli možda razlog zašto je ovo upućeno direktno Josefu Borelju? Zašto ne nekom drugom? Dobro, to pismo je pre svega upućeno, ja bih rekao, javnosti. Josef Borelj je kao visoki predstavnik za spoljnu politiku, bezbednost, neka zgodna adresa za to. Znači, tako da, ja sam zaista šokiran da su oni... Hajde da su, da kažem, negde ono u tajnosti poslali to pismo pa pokušali da to negde sakriju. Ne, oni su održali konferenciju za novinare i ponosno saopštili da su tražili od strane sile da našoj zemlji,
nekome u našoj zemlji uvede sankcije. To je stvarno događaj bez presedana. Ja to u političkoj praksi i u našoj zemlji, bilo kojoj drugoj zemlji, ja ne mogu da se setim da sam to video. Zamislite sad izraelsku opoziciju, zamislite sad recimo izraelsku opoziciju da pošalje takvo pismo, ne znam, Bajdenu i da traži da se Netanjahu i njegovoj vladi, njegovim političkim saveznicima uvedu sankcije zato što, ne znam, koristi prekomernu silu sad u Gazi. Jel možete to da zamislite? Ne možete. To se ne dešava u ozbiljnim, među ozbiljnim političarima. Kao što rekoh, oni su svi podržali svoju vlast, odazivaju se pozivima na mobilizaciju, a svoje političke razmirice će rešiti kasnije. I ovo nije prvi put, znači ovo je na tragu i da kažem nastavak onoga, znači, to je prosto princip političkog delovanja opozicije. Mi smo sličnu situaciju imali u maju, znači kada su ovu zemlju zadesila strašna tragedija, dva masovna ubistva u roku od dva dana. Oni su i to hteli da zloupotrebe, oni su za to hteli da optuže vlast za nešto što se dešava svuda u svetu svakodnevno, u najrazvijenim, po njima najdemokratskijim zemljama sveta. Oni su i taj moment hteli da iskoriste, da pokušaju da dođu na vlast i još uvek pokušavaju da dođu na vlast bez izbora. To se ovde više ne dešava. To neće moći da se desi. Mogu da pišu pisma koliko god hoće, ali neće niko uspjeti da ih instalira ovde, samo da ih ono cut, paste njih da stavi na vlast. To se neće desiti. Evo, odmah ispod toga piše Tepić, kaže izborni sistem je manje bitan. Dakle, imamo sad otprilike celokupnu sliku tih stavova, a mi i dalje pratimo... To sa izborima, znači, pa oni su pre dva meseca pretili da će izvesti milion ljudi na ulice ako Vučić raspiše izbore. Dva meseca kasnije su pretjeri opet da će izvesti milion ljudi na ulici ako Vučić ne raspiše izbore. Da, ali evo... Onda Vučić najavi izbore, a oni kažu, a šta će nam sad izbori? A, ti izborima sad pokušavaš da kamufliraš ono što se desilo u Banjskoj. I tako se neko vreme vrtimo. Znači, suština njihove politike je konstantno traženje nečega. I moljenje Boga, ne daj Bože da nam neko to da što tražimo. Mi ne znamo šta ćemo s tim. Da. Neverovatna stvar. Pratimo i dalje situaciju. Hvala vam što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.